Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moj večerašnji gost je član predsjedništva Srpske napredne stranke, Vladimir Đukanović. Čovjek sa kojim ja volim da pričam jer on uvek kaže ono što misli, bez obzira svidalo se to nama ili ne. Dobro večer, dobro mi došao. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, na početak da krenemo od ovako jedne tužne teme, to je ubistvo lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića i ti si ovih dana dosta i pričao o tome. I evo citirat ću te, rekao si da je ovo sve stavilo tačku na dalje pregovore i razgovore, što je loše po region i da se očekuju eventualno možda i neki nemiri. Ja sam iznao svoju pretpostavku. Pretpostavka, naravno ovdje govorimo o pretpostavku. Pa sad, mislim, jasno je o čemu dalje da, i kako uopšte možete normalno da pregovarate kada imate tako nešto. Ali očigledno je, opet ovo iznosim kao pretpostavku svakako, analizirajući određene izjave i sve ono što se trenutno odigrava, očigledno je na delu jedna kontinuirana akcija gde ili neko pokušava da iskoristi ovu tragediju, ili je neko možda i tu tragediju režirao, a potom režira i sve ovo posle toga, to je da zapravo se vlast u Srbiji optuži da je ona izvršila. Da, potpuno se sad te haos usmerio na... Upravo to, da je ona organizator ubistva. I prvo je to skrenulo kao onako pomalo stidljivo. Neki ovdje u Srbiji su preuzeli retoriku pojedinih prištinskih medija. Inače, da budemo, mislim, ko se malo razume u medije, da budemo potpuno jasni, i ti koji su u Beogradu pisali i ti prištinski mediji su pod istim patronatom. Znači, isti centar. Apsolutno, to je isti centar koji plaća. A onda je to krenulo, boga mi, sve aktivnije sa raznim spinovima i očigledno je čak ovaj pritisak u Beogradu mnogo veći nego onaj iz Prištine, a sve skopčeno s ciljem, moja pretpostavka je svakako, da se taj severni deo Kosova i Metohije proglasi kao nekim tamnim vilajetom, kao sedištem kriminala, kao sedištem najgorih bandi i tako dalje, s kojima je tako da bome Aleksandar Vučić, odnosno vlast u Srbiji, jako povezana, i da se onda Srbija okrivi kako podržava kriminalce, a da to sve opet bude izgovor da upravo zbog toga je neophodno tako ući sa određenim snagama, specijalnim snagama na sever Kosova, Kosova i Metohije. I to je neka moja pretpostavka, mislim da se to trenutno odigrava, kako će se to sve dalje biti, ja ne znam, ali po pisanju prištinskih medija i po onome što se ovdje radi, mislim da nas ne čeka ni malo dobar i miran period, uvijek će biti neka tenzija, možda čak i sa nekom eskalacijom koja ne vodi u željenu pravcu. I sad me zanima, dakle sad odjednom ta, dobro, nije odjednom, pretpostavljam se to i ranije pripremalo, a na tema na vlast u Srbiji. Zašto bi vlast u Srbiji uopšte, zašto bi to bilo u interesu? Pa svakako da da se desi takva stvar. Pa prvo je to skroz umanuto. Zašto? Zato što svakako Oliver Ivanović jeste bio naš politički protivnik, to niko ne spori, ali prosto bio je jedan ovako korektan politički protivnik koji kome čak i vlast najviše pomogla kada je bio tako utamničen. Tako, on je razgovarao sa predsjednikom. Ma naravno, ali bio čak utamničen 3 godine na pravdi Boga u prištinskom zatvoru i vlast je dosta tu pomagala koliko god je mogla, ne bi li čovjek bio oslobođen. Ali prosto kad su izbori, vi kažete svašta jedni drugima. Mislim da je to nešto što, evo, bili ste i vi u Sjedinjenim Američkim Državama, šta tek tamo kažu u kampanjama. Prosto to je jedna bitka, ali niko nije imao ni najmanju pomisao na ovako nešto i najmanje bi vlastima u Srbiji ovako nešto odgovaralo. Pa zašto? Imali smo izbore da je ta Srpska lista osvojila 80%. Mislim, zašto? Pa nikom Oliver Ivanović nije predstavljao nikakvu opasnost, političku posebno, ne, na severu Kosova i Metohije. On je imao ovako jednu svoju partiju koja je imala određeni broj pristalica i to je bilo naravno svakako za neko poštovanje, ali on uopšte nije bio neka sada, ne znam kako, izražena opozicija sadašnjoj vlasti, čak je čovjek dolazi normalno da se razgovara sa njim i uvažavalo su se neke određene njegove stavovi, tako da vlast u Srbiji apsolutno nikakav motiv ne bi imala da tako nešto uradi, posebno što je to potpuno, potpuno ludački, ali nekom je potrebno da vlast u Srbiji poveže sa takvim događajem, ne bi li se ostvarilo ovo što je očigledno nekom želja, to je da se potpuno sprovede projekat nezavisnosti Kosova do kraja i da mi dođemo pred svršen čin, da mi ne možemo da više ni pregovaramo. A mislim da je upozorenje gospodina Vučića, a to je već prvog dana rečeno da slučajno se neko ne igra sa ovim i da ne pokušava da aktivira
njihove policijske vojne snage ka severu Kosmeta, odnosno policijske, oni formalno nemaju vojsku, ali pretpostavljam da negde imaju određene jedinice koje u jednom momentu treba da postanu ta kosovska vojska. Bolje im je da to ne rade. U toj situaciji nisam siguran da sama Republika Srbija neće verovatno upotrebiti onda i svoje snage kako bi odbranila narod na severu Kosmeta. Ali, kažem vam, morat ćemo mnogo toga još da istrpimo i ovakav kontinuirani udar užasno jakog intenziteta, mislim da retko ko čak i uviđe u Srbiji o čemu se radi, ali o tome će se tek pričati i razvijat će se naravno u daljim danima ova situacija, plašim se, u veoma neželjenom pravcu. I kao što smo rekli da se to desilo negde u svetu, ovakve optužbe bi bile... A to je sad nešto posebno. Ja sam čak i napisao tekst za Blic, a između ostalog sam to iznao i u svojoj emisiji. I onda sam doživio jednu, pa malo reći, satanizaciju popreko tih društvenih mreža, zato što sam izneo zahtjeva da se poštuje zakon. Znači, ako neko piše da je vlast u Srbiji organizator tog ubistva i da je Aleksandar Vučić čak tu negde organizator ubistva, jeste, imali smo takvih optužbi, onda lepo nadležni državni organi pozovu takvog i kažu: dobar dan, mi smo došli da vas saslušamo zato što vi imate takva saznanja. I molim lepo, ako on ima takva saznanja, on će to da pruži, nikom ništa. Ali ako nema takva saznanja, ako je lagao, protiv njega mora da ide krivična prijava i on mora da bude priveden i, Boga mi, da odgovara za tako nešto. Jer to je krivično delo, mislim da je član 343 Krivičnog zakonika Republike Srbije. I molim lepo, ja sam samo tražio da se poštuje zakon. Zbog toga sam doživio nevjerojatnu satanizaciju, ne možda verite šta su mi sve pisali, ali očigledno ih je to pogodilo, zato što sam samo zahtevao poštovanje zakona, ništa više. I u svakoj drugoj državi, da vi tako napišete, da kažete da je vlast organizovala nečije ubistvo, kao bela lala bi vam zakucala služba neka ili policija, rekli: dobar dan, izvolite, dođite da nam kažete to što ste imali. Ako niste to zaista imali, idete fin u zatvor. I to je prosto tako. Čak su izjavili jednu vrlo apsurdnu stvar, a to je da su novinari u studiju televizije Pink bili par minuta pre ubistva već u studiju. A to je potpuno, ma dobro, to sada je... Kada govorimo i o medijima koji su, eto, prosto ovih dana smo mogli svašta da čujemo i, dakle, nema cenzure, stalno se govori o nekoj cenzuri, a sada se svašta priča i piše. Pa, Vučić je jedini diktator koga možda optužite da organizuje ubistvo, a u toj strahovladi i diktaturi, a da vama ništa ne fali, da ne sme čak niko ni da vas pozove na saslušanje, a je li tako, to je diktatura. Pa ja bih volio zaista da su diktature takve. Super bi onda bio život u diktaturi. Možda da vi tog diktatora vređate, da svaki dan psujete i pljujete po njemu, da ga optužujete za ubistvo i da mu ne fali dlaka s glave. Baš me zanima gde postoji takva diktatura. Ali ono što je ovde veoma, veoma loše, o čemu sad radi ovde? Oni sad pokušavaju stalno da imputiraju vlastima: vi ste vršili satanizaciju Olivera Ivanovića, crtali ste u metu, ko zna šta ste mu rekli sve o kampanji, pa čekajte, ljudi, to je predizborna kampanja. Pa po toj logici, šta radi Vreme, NIN, onda N1 i tako dalje. Pa mi svaki dan crtaju metu Aleksandru Vučiću. Pa šta sad, ako se desi nešto Aleksandru Vučiću, mi ćemo reći: evo, N1, Vreme, NIN su mu nacrtali metu. Pa to je idiotski. Da, sad ćemo se kurira na osnovnih strana. A da ne pričam to, znači, ali to je idiotski, ljudi. Znači, predizborna je kampanja. Tu ima, naravno, oštre retorike, svega i svačega, a naravno nikom ne pada na pamet da neko smrtno strada. Mislim, to je potpuno bolesno da neko može tako da nešto pomisli, ali i s tim moramo da se učimo. Izgleda da ovde moramo da vodimo takvu kampanju da mi kao predstavnici vlasti ne smemo nikom ništa da kažemo, a oni po nama mogu da psuju, pljuju i da nas optužuju za ubistva, i to je valjda u redu, to je demokratski. Znači, pazite, vi ovde da optužujete Vučića da je organizator ubistva. Sad kad ih pitate: pa čekajte, ali to crtanje mete Vučiću? A ne, to je demokratski, to je u redu sasvim da tako nešto optužiš. To je valjda potpuno u redu. To nije normalno, ljudi. Pa dajte nam da prekinemo sa tim. Ja sam upotrebio jedan termin, inače ja stvarno ne volim, nikad u životu nisam volio da se prema bilo kome ružno izražavam, ali ljudi koji na ovoj tragediji pokušavaju da ušićare neki poen i koji na ovakav način sve ovo rade i koriste tu tragediju, to je stoka. Izvinite, nemam druge, to je čista stoka. I sad neka se neko naljuti koliko god hoće. Ja ovde ne govorim o neistomišljenicima. Neistomišljenici su jedno i s njih uvek morate da poštujete svakog protivnika. Poštujem, volim sučeljavanje stava. A ovo, da je neko
bukvalno ko najgori nekrofil, na jednoj tragediji pokušao da zaradi politički poen, to je stoka. I nemam šta drugo da kažem i neka se naljute koliko god hoće i neka me tuže i ne znam šta da radi. Ja sam trebalo te pitam šta ćeš ako te budu tužili. A baš, evo, baš bi volao da se prepoznaju onda. Jer ti koji će se prepoznati u ome, vjerojatno će me tužiti. Evo da pomenemo i posetu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića za vikend severu Kosova. Njegova bezbednost, kao što smo čuli, će biti u rukama Euleksa i kosovske policije i već se procjenjuje negdje bi mogla da bude vrlo rizična. To je kada te kjeru da čuva meso, da. Otprilike. Tako je to kada te njima da čuje nečiju bezbednost. Ajte, molim vas, mislim. A zašto srpskim snagama? Pa ne, govorimo o Euleksu, mislim, ako na to nije mislim. Nije dozvoljeno, naravno, ali kažem, srpskim, pa, zašto? Vrlo zanimljivo da oni ne žele da dopuste da oko ovog slučaja naši državni organi imaju bilo kakvog učešća u istrazi. Da li nešto kriju, stvarno ne znam, ali ne želim ni da nagađam, niti da ulazim u teoriju zavjera. Mi je jako simptomatično, valjda bi mogli zajedničkim snagama da nešto uradimo, ono kako god. Gospodin Vučić, bez obzira što bezbednost mu svakako neće biti osigurana tamo i to moramo da budemo potpuno svesni, ide da razgovara sa svojim narodom. Razlog tome što je on baš na Kosovo i Metohija, posebno severu, dobio 80% podrške i što je to taj narod u ogromnoj meri glasao za njega i on je dužan, posebno sada kada je izražen strah od Srba i kada je pomalo zavladala i panika i kada imamo pomalo i neću da kažem u potpunosti anarhično stanje, ali očigledno stanje jednog straha koje je zavladalo na severu Kosmeta, on mora da prosto ode da smiri situaciju, da razgovara s građanima, da prihvati sve teške i možda čak i optužbe, neko će vjerojatno doći da dobacuje, pretpostavljam da i toga ima, ali u svakom slučaju to je njegov posao. Opozicija već unapred govori da će autobusi iz Beograda, kako su rekli, krenuti sa kosovskim Srbima. Nemoj da brinu, nema potrebe. Dole i da se očekuje doček. Da će, je li tako, iz Beograda da ide neko? Iz Beograda kosovski Srbi, tako su rekli. A dobro, znači, kosovski Srbi izađu na izbore i 80% daju Vučiću, tako da nema potrebe zaista niko da odlazi odavde, niti da mu odavde kao neko daje podršku, daće mu tamo narod podršku. Znate, ne možete ljude da prevarite, nisu ljudi ni budale ni glupi, nego i to kad neko kaže jao pokrona si, ne znaš šta, pa nešto 80% da vam ukrade, mislim, nemoj da izmišljate, kako možete tako da lažete ljudi, vi vređate, pazite, oni čak idu jednom idiotskom logikom, pa tamo narod kaže mora da glasa za vas, pa kaže šta znači to mora, vi sad optužite te narod kukavički, šta, pa ne, pazite, meni da neko preti da mora da glasa za njega, pa živ ne bi glasu tamo da me strelja neko, znači ne bi glasu, nikada ne bi glasu za onoga ko mi preti. Zato što je to ispod svakog nivoa dostojanstva. I nemoj da me vređeš ti, da mi kažeš, ja sam glasao za nekoga zato što me neko primorao. Ne, ne. Da, ja baš uinat onda glasam za... Ja bi baš onda uinat glasao protiv toga. A ne može baš toliko da mi iskontroliše kad ode mi za paravana. Znači, to su gluposti, laži, to je njihova libija zato što stalno doživljavaju poraz. Ovde je očigledno narod na Kosovu i Metohiji. Evo recimo da ne uzmemo sever Kosmeta, ajmo da vidimo recimo u enklavama srpskim po jugu Kosova, na jugu Kosova i Metohije. Pa što tamo nema ko da... Dobro, oni tamo nikad nisu ni... Pa ne tamo, ma, nisu nogom kročili, ali ko tamo može da preti Srbima? Osim Albanaca. Ko zaista može recimo u Goraždevcu, u Velikoj Hoči, ko može tamo da preti Srbima? Recimo ti što oni kažu bati naša i ne znam koga. Pa ne može niko, mogu jedno Šiptari da im preti. Prema tome ti ljudi izađu zato što cene ono što Republika Srbija radi za njih i zato glasaju za gospodina Vučića. Evo ono što je sad druga tema našeg razgovora jesu svakako i gradski izbori, odnosno izbori u Beogradu, ali će se održati Aranđelovac i u Boru, je li tako? I 4. marta su zakazani. Ja mislim nije Sevojno, Aranđelovac i Bor. I Bor, da. Nama je važno svuda pobedimo, znači i Beograd i Aranđelovac i Bor. Kažem, kada govorimo o Beogradu i svi ovi napadi, evo mogu odlično da služe kao otprilike uvertira za kampanju koja je već nekako počela i već je ovako vrlo agresivna kad je reč o opoziciji. Ovu tragediju su oni na neki način iskoristili. I ovo je argument, da. Ne, ovo su neki način iskoristili da priču koja je bila, inače o našoj listi, koja je zaista jedna respektabilna lista za grad Beograd sa fantastičnim imenima, ali nemaju odgovornost. Kog će oni da kandidujete? Ne mislite valjda da možete da kandidujete, ne znam, Sašu Jankovića naspram Aje Jungi i tako dalje, mislim, to je potpuno... Da, ali oni pričaju o Žiki Šarenici, a ne pričaju, ne znam, o dekanu pravnog fakulteta. Pa i taj Žika Šarenica ima 100 puta veću gledanost i poštovanje u narodu nego svako od njih. Znači, Žika Šarenica ima najgledaniju emisiju u državi. Da li vi njega volite, ne volite, ali čovjek ima najgledaniju emisiju u zemlji.
I sad, to je ipak za neko poštovanje. Za razliku od njihovih tih samozvanih novinara, zapravo društveno-političkih radnika, koji jednostavno nemaju nikakvu gledanost. Niti koji ko čita. Čitaju oni u redakciji, onaj urednik tamo kad mora da mu pročita tekst i to je to. Znači, potpuno je sumanuto da se oni upoređuju sa nekim koji ima takvo poštovanje u narodu. Tako da, dobro, samo neko oni nastave na takav način da pljuju te ljude, a to pokazuje kakvi su oni i šta zapravo misle o svakome ko misli drugačije od njih, ali nema veze. To je dokaz da Srpska napredna stranka ima kadar, da oni samo govore da nema dovoljno obrazovanog kadra. E, to sad ima jedan drugi spin. Sad kažu, vi nemate dovoljno kadra, pa zato ste... Godinama ide ta priča. Da, pa ste zato stavili sve ove poznate ljude i tako dalje. A da nismo, da smo samo stavili naše kadre, onda bi rekli, evo, partijska lista. Znači, nikad ne možete dovoljiti. Ali među vašim kadrovima de facto ima obrazovnih ljudi. Evo, pa ne da krenemo tebe, ma dobra, prvo fakultici obrazovnih ljudi, pa ne da ima, doktora nauka. Ne da ima, nego smo mi htjeli nešto drugo ovdje da pokažemo. Da Beograd ne pripada partiji, nego Beograd pripada svim onima ljudima koji su zaslužni za njegovu promociju. Izvinite, nama je čast što su ovi ljudi koji nas na listi. Zato što ti ljudi reprezentuju naš grad, našu prestonicu. I hvala im na tome što su prihvatili. Znači, nije Beograd samo grad Srpske napredne stranke ili ne znam nekih ljudi u našoj koaliciji, pa sad to partijski, ne, Beograd je grad svih onih ljudi koji su doprinili negde njegovoj promociji, njegovom razvoju, a svakako da su ovi ljudi tekako doprinili koji su na našoj listi i naravno da su zaslužili da eventualno pokušaju zajedno sa nama da ovaj osvoje pobedu i da dalje pomognu svom gradu. Nosio s liste je dr. Zoran Radojičić, ja bih volila jedan tvoj komentar i o tom izboru i evo već su i počeli neki napadi na njega, ničim izazvani, pokušavaju čovjeku da pronađu prosto i to su mu sad pronašli kada je došao na listu, što mu nisu pronašli sve do sada, da inače bio jedan od vrhunskih, možda i najboljih direktora Tiršove. Pa što tad mu to nisu napisali? Nego eto sad su krenuli. Sad mi se već čulo u medijima do sada. Nema, da, radi se, neki problem. Radi se o ljudima koji više iz... svoje mržnje, patološki, ne znam šta da vam kažu. Da ste vi sad njih pitali, evo, pošto ja sam stvarno više ne znam ni kako oni izlaze na izbore, to je poseban cirkus, evo danas ili juče, kad je to bilo, te Šapić, Demokratska stranka, svi su izašli posebno, sad ide i ovaj, kako se zove, sa Starog grada, ovaj neki, Marko Bastać, pa mislim, pa to je fantastično. I još Đilas falio, nikako, ja ne znam prvo, kako će onda uopšte skuplja potpise, pod kojom organizacijom on ide, to je sve vrlo ovako zanimljivo. Ali važno da je uložio otprilike više novca nego što je... A ne znam u šta, jer mi ne znamo obrise te njegove... Otprilike koliko je zadužen Beograd. Pa da, dobro. Ali ne znam uopšte obrise te neke njegove koalicije, kada će uopšte skuplja potpise, ko će da mu skuplja potpise, to je sve cirkus jedan najobičniji, ali nema veze, nije ni važno. Međutim, oni iz patološke mržnje, jer nemaju nikakav program. Vi pazite, slušao sam pre neki dan neke ljude koji podržavaju gospodina Đilasa na jednoj perifernoj televiziji, ali eto, imao sam prilike na YouTube-u, volim to da pogledam. I sad, otprilike, to je argumentacija kao i za Alana Forda. Ono. Kako bih rekao, bolje je jedan dan živeti kao bogataš nego 100 godina kao siroma, jel ta? Mislim, to je neka argumentacija, kaže, mi ćemo da povećamo prihode po rodiljama, ne znam, otvarat ćemo vrtiće, sad ih pita nekog, dobro, sve to lepo. Kad su oni to smanjili? Mislim, oni su ti koji su smanjili. Ne, oni su, šta su oni radili, recimo, koliko je to bezobrazluk i koja je to krađa bila. Oni su, na primjer, stave 100.000 dinara za porodilje. I to je sad super, 100.000 dinara, pa ko ne bi to prihvatio, međutim, šta oni rade? Oni uhvate pa se zadužuju grad. Nemaju oni to iz realnih izvora, nego zadužuju grad, pa više kad nema zaduživanja, onda niko ne isplaćuje to porodiljama i samo se dug gomila. Tako kad je došlo do promjene vlasti u Beogradu, to je bila zapanjujuća suma i cifra koju je grad dugovao porodiljama. I onda dok su nove gradske vlasti morale da vrate taj dug koji je ostao od gospodina Đilasa, a onda, naravno, pošto je nemoguće bilo isplaćivati 100.000 dinara... Ali ste se samo bavili, čini mi se, godinu dana samo time. Pa upravo to, ali pazi, nemoguće je bilo da isplaćujete toliku sumu, jer nemate odakle da isplatite, onda je smanjeno na ono koliko možete mesečno date. Bolje da date nego da ne date ništa. Bazite, malo možda piše i 500.000 da dajete kao porodiljama, da nikada to ne isplati, a dug se gomila. Pa to nije normalno ponašanje. Tako da, oni to tako... onako Alan Fordovski daju obećanja. Da, najzanimljivije mi je bilo ovo. Pazite, sad je odjednom Đilas veliki protivnik da se da koncesija za ovu spalionicu u Vinči.
A cijelo leto su nam držali predavanje kako mi ništa ne radimo da li tako rešimo ekološki problem grada Beograda, to je deponija u Vinči. I zato da se i zapalila ona deponija, pa jedva se to saniralo, inače ta deponija, oni ništa nisu radili godinama da to pokušaju da saniraju. I sad prvi put neko je našao investitora, koncesionara da dođe da napravi to, da reši ekološku bombu moguću za Beograd. I kaže Đilas, ne, on će to sve da stopira i pa čekajte, šta hoćete da se podavimo u dimu, hoćete da se zapali grad, ne razumemo. Kaže, on će te pare da da u vrtiće, pošto te vrtiće je trebalo da gradiš kada si, na primjer, davo za neke vrtiće u nekim ovako prigradskim naseljima po 2 miliona evra za vrtiće davo. Ili recimo kada je Milijak Titoru dao da Milijak Titor zapravo bude vlasnik vrtića i da zapravo na Altini tamo naplaćuje deci usluge. Grad Beograd ne može dan danas da se uporavi od toga što je Đilas na takav način dao jednom čoveku, biznismenu, da zapravo u ime grada Beograda on naplaćuje sebi pare za taj vrtić. Kad ćeš pomenu vrtiće, moram i onaj bazen prazan. A to je... pomenem, pa ne, problematični. Ne, pazite, kažem, to tako može dajte obećanje, ali... Ono što je osnovno što moraju građani Beograda da ih pitaju. I 300.000 radnih mesta gde su i to ne, ma, mislim. Da, samo što je osnovno što građani moraju da ih pitaju, dobro, sve to što tako sad dajete, a kako ćete to da uradite? To je ključno pitanje. A kako? Znači, dajte nam program. Pošto programa nema, onda oni moraju da seju patološku mržnju i to je jedino sa čim oni idu pred birače. Program nije bilo ni na predsjedničkim izborima, znači... Ma nema, njih to ne interesuje. Njih jedino ovde što zanima, to je da se prikaže vlast da je diktatorska, ovakva, onakva, evo sad je organizator ubistva i ne znam šta, i da bi na kontu toga rekli, evo, pokrali nas, bahati, batinaši nas tukli, ne znam šta, i da onda sprovode nekakvu revoluciju obojenu po Beogradu da pokušaju ponovo nasilje. Stvarno, tako se više priča o toj tuči, da stalno nešto Srpska napredna stranka unajmljuje neke batinaše koji ljudima, ne znam, donose prete im, daju vouchere od, ne znam, pa po toj logici 150 evra, po toj logici mi imamo jedno milion batinaša. Da li se glasa? Ne, mi imamo jedno milion batinaša. Obećaju zapošljavanje, pa ne zaposle. Pa ne, kažem, po toj logici mi je jedno milion batinaša, u svakoj opštini po jedno 10.000 i svakom zavrću uši kad izlazi da glasa. I onda zamislite, čitavu opštinu, 90% ljudi mi nateramo, ili čak 100% u nekim selima nateramo ljudi da idu da glasaju za nas. Zaista neko može da veruje to. Pa to zaista nije normalno. Evo ja sam bio, recimo, pošto bili, pazite, nama je stalo da pobedimo u svim opštinama, želimo da pobedimo. Oni kažu, jao, pa jel zaista je moguće da me stalo svuda da pobedite? Ma jeste, ako je mesna zajednica, stalo mi je da pobedim, hoću da pobedim, hoću da kandidujem svoj program, hoću da me ljudi podrže zato što sam nešto uradio. Želim da pobedim, da, volim da se takmičim, hoću da pobedim. I cilj mi je da pobedim. I nisam izašao samo da bi izašao reda radi na izbori. Hoću da pobedim. Ali, hoću da pobedim najnormalnije, znači izađemo na izbore. I to je to. Ja sam sad bio u Negotinu kada su bili lokalni izbori. Decembra. Tako je. Pošto su imali u pet opština, ja sam bio zadužen, bio sam u Negotinu. Najnormalniji izbori. Ljudi izlazi ko praznik, gde je bio čak prilično fina izlaznost za sam grad Negotinu, kome nažalost nema stanovnika u tolikoj meri, jer su ljudi većim delom otišli i žive u inostranstvu. Znači nije kao ovde po Vojvodini, istočna Srbija, tu ima problem, ali sa onaj broj stanovnika koji je u Negotinu izašao stvarno masovno, ubedljiva pobeda, 70 i nešto posto osvojila Srpska napredna stranka. I nigde nikak, nijednog sumnjivog tipa nije bilo tamo, ljudi su najnormalniji izlazili i glasali. Ali kom sad vi to da objasnite kad oni svaki put pričaju kako su to neki batinaši, tuku ljude. A to sa jedne strane, a sa druge strane kaže da si video ljude koji su došli da podrže listu Srpske napredne stranke i ogroman inat kod njih. A to ima, pazite, taj inat strašno radi kod ljudi. Ja sam to mogao sada da vidim kad su bile potpisi za grad Beograd. I šta su ti rekli, prosim, pričaš stalno sa njima, ne, ovako. Pazite, šta mi je bilo fascinantno kod toga? Ogromni redovi. Ljudi koji su došli da daju potpis. Pazite, ne treba tu nešto 5.000 potpisa, to svaka ili ozbiljna organizacija mogla da skupi u Beogradu, nije sporno. Ali su ljudi znali da čekaju po sat i po redu da bi dali potpis. E, mene to bilo fascinantno. Znači, ja sam čak pričao s nekim starijim ljudima, pa rekao, što ne idete kući i bit će dovoljno? Ne, on hoće za Vučića, hoće da da. Zašto? Zato što ga inat tera da ide da to uradi, jer ne može više da živi od ovakih napada, ovakih besmislica i gluposti koje svaki dan je izložen i mora da sluša. I ljudi iz inata hoće da dođu i da daju tu podršku zato što im se gadi više kakva se kampanja vodi protiv Srpske napredne stranke. Posebno im se gadi u Beogradu. Zato što u Beogradu, ako je nekad urađeno, urađeno je sada. Od Branka Pešića mislim da nije ništa ljudski urađeno. Kao što je to danas. Sad pazite,
Šta god da uradite, da li je fontana, da li ste napravili fantastično šetalište na obilježju mesta, da li je Beograd na vodi, da, sve im smeta, ništa ne valja. I šta god da uradite, ne valja. I onda vi kažete, pa oni su normalni ljudi. Kaže, kaže sramota, menjaju izgled grada. Pa nego šta nego da menjamo izgled grada? Pa naravno da menjamo. Evo sad kandidujemo na izborima da ćemo ga još više promijeniti. Pa to je valjda normalno da menjate izgled grada da privlačite ljude. To će biti da atraktivni za investitore na kraju krajeva. Ali broj turista... Šta je sad problem i novogodišnja rasveta, jelka, to je prosto nevjerovatno. Pa niko ne znači, to je bes, jednostavno. Ne znaju od muke šta više da vam kažu, da tu izmišljaju, lupetaju. Pazite, ta firma recimo što je radila rasvetu. Pa ta firma je najviše sa Bogdanovićem i Đilasom radila. Ne razumijem kako je tad nije smetala ta firma. O čemu se bre radi ovdje? Ja se smijem svaki put, ali imam jednu strašnu zamjerku prema našim gradskim vlastima, prema Siniši Malom i Goranu Vesiću. To je zato što zaista ono što su radili, a mnogo su radili u Beogradu, nisu umjeli da prikažu to. Marketinški je gradska vlast naša jako loše to stajala i očigledno negde nisu imali tu crtu. Dobro, socijalnu da se vide, pa to je jedino što me radi što ipak ljudi nisu glupi. A tamo smo imali situaciju da marketing savršeno funkcioniše, a imamo autobuse kroz koje se propada. A on je bio katastrofalno agresivan, on je bio jezivo agresivan marketing i tačno ste videli, Đilas će uvijek izgubiti svake izbore kad nema monopol u medijima. Imate reklamu o autobusu gradskog saobraćajnog Đilasovo preduzeće, a pod tro. To je tako bilo do 2012. godine. Stvarno nevjerovatno. Pa. Do 2012. A da ne pričam i nabavka tih autobusa, što je bila vrlo zanimljiva sa tim Solarisom. To je, pazite, vi uništite domaću firmu kao što je Ikarbus. Vi imate Ikarbus kao domaću firmu. Vi uništite potpuno. Nećete autobus Ikarbusa, ja mislim da je bio po skoro 10.000 evra na šteftini. Znači, vi niste htjeli da uzmete od Ikarbusa autobuse, nego ste kupili poljske ove Solarisove i platili, pitaj Boga koliko miliona evra veću sumu, ko zna ko je to strpao u džep, a tako ste upropastili domaću firmu i potpuno ste naše gradsko saobraćajno preduzeće, između ostalog, uništili ste ga, doveli u dugove i nikom to nije jasno zašto to neko radi. I sad bivši predsjednik Tadić kaže da će da obnovi, da će da živi renesansu, sada Demokratska stranka. A to je zanimljiva priča, to je vrlo zanimljiva priča. Obnovi. Pa, a ne znam šta se obnavlja. Prvo je bilo za to da se rasformira, sada se obnovi. Pa, prvo mi nijesu što su uopšte rastajali. Ako će sad nešto da obnavljaju, što su rastajali? Vama je logika. Ne razumem. Možda da razmislimo. Pritom kažu objedinjavanje, kaže opozicija. Opozicija se nekada Demokratska stranka. I taj Đilas, i Šapić, i Šutanovac, i Tadić, i Jeremić. Sve nekada Demokratska stranka. Ne razumem šta se sad oni ujedinjuju, objedinjuju. To je jedno te isto sve. Šta da radite? Evo, po nekim istraživanjima, ako ja imam neke dobre podatke, možda ti imaš i bolje, SNS sada kada bi bili održani gradski, beogradski izbori, bi dobila negde oko 45%. Ne, to čak i više negde, kažu 49, ali kada to opozicija radi, onda je to uvek 30. Kada radi Đorđe Vukadinović. Socijalistička partija Srbije 5,9 i 16% grupa građana Šapić. Ne znam, ja inače nijednim tih istraživanja ne verujem ništa. U stvari, moje pitanje je šta očekuješ, kakav rezultat? Ja očekujem da građani cene rade i rezultate. A opet ako budu cenili nešto drugo, ruka ruci, pobedili su nas i idemo dalje. A svi su govorili, evo, vi ne smete da idete na te izbore bez parlamentarnih, pa evo idemo bez parlamentarnih izbora. Da, da li su nama bili potrebni ili ne parlamentarni, čisto? Pa ja moram priznati, ja lično nisam imao nikakav stav. To je bilo ovako meni zanimljivo na tom predsjedništvu. Jer dosta njih je bilo za parlamentarne izbore, dosta njih je bilo protiv. Sad možda kad vidim šta sve na Kosovu i Metohiji dešava, možda je bolje što nismo išli na parlamentarne izbore, ali opet, ja sam neko ko zaista nimao nikakav stav. Evo, mislim, glupo je, sramota me što to kažem, ali je to tako. Nisam imao nikakav stav. Šta god su odlučili, ja sam to odlučio se da prosto prihvatim kao najnormalniju stvar, jer sam i jedno i drugo vagao, ima razloga, bilo razloga i da se ide na parlamentarne izbore, bilo razloga i da se ne ide. Kod gospodina Vučića je prevagnulo ovo da se ne ide, većina njih je poslušala njega, poštujem to i to je to. Ali su govorili da mi ne smemo da izađemo na beogradske izbore bez parlamentarnih, pa evo izašli smo na beogradske izbore bez parlamentarnih. Pa onda sad kažu izgubit ćete, evo dobro, neki izgubimo, ako narod stvarno tako kaže, izgubit ćemo nikom ništa, samo za razliku od njih mi ne shvatamo izbore kao pitanje života i smrti, nego to je jedno normalno takmičenje programa, ja se nadam, ali teško, s obzirom da njih program ne zanima.
Mi ćemo izaći, ako nam građani Beograda ukažu poverenje, hvala im, verujemo da možemo da pobedimo i verujemo da možemo da nastavimo dalje da vodimo Beograd. Verujem da će ceniti pre svega ove ljude koji su na našoj listi i jednu takvu podršku koju smo dobili. Tako da, to je to. Ono što je meni totalni apsurd je lista Demokratske stranke koja glasi da oslobodimo Beograd. Gde je lider Dragan Šutanovac? Kaže da će očistiti Beograd od kriminala ukoliko dođe na vlast. Da oslobodimo Beograd od pašnje, kao čega? ne razumem. Dobro, ako će da oslobodi Beograd od pašnjaka... I kaže da Beograd propada punih 5 godina. Verovatno od pašnjake, kad imamo, onda će napredovati. Dobro, a vola bi da prokomentarišeš i ovaj detalj, ovo je možda i najzanimljivije. Meni je to sjajno. Da on kaže da će smanjiti račune građanima. A čega će da oslobodi Beograd od Beograđana? Od kriminala. A od kriminala da. Će da oslobodi Beograd. Pa kog, onog Đilasova, kad je on bio u Demokratskoj stranci ili kad? Ne znam stvarno, od čega će da oslobodi Beograd? To da će se smanjiti računi građanima, to kaže Šutanovac. Pa što to nije smanjivo? Ja ne znam kako je to moguće, kako će to uspjeti. Što to nije smanjivo kada su bili vlast, nego su uvodili one poreze, ekskluzivne zone, svašta nešto, mislim, ne razumem. Kako se tako možda laže i obmanjuje ljude? Ali dobro, evo ako kaže da će... Da setimo se Infostana, kad pazite, govorimo o... Pazite, kada ste opozicija i kad imate za cilj samo da pređete cenzus, on može da lupate šta god hoćete. Znači, da nemate nikakvu odgovornost i tako da pričate gluposti. Pa to kad kažete, smanjit ćete račune. Evo, nemam zaista ništa protiv. Super, odlično. Samo nam objasnite kako ćete to uraditi i kako ćete nadoknaditi taj prihod koji ste izgubili. Ništa, evo, to vrlo prosto nam to objasnite i ja ću kažem bravo svaka čast. Pazite, stvarno nemam ništa protiv da nas pobedi neko, da dođe neka opcija koja ima neki program, brate mili, i kažu, čekaj, Vučiću, ovo što radiš, ili tamo, ne znam, Siniša Mali, ovo što radiš, ovo stvarno ne valja, ovo je katastrofa, mi bismo to ovako i onda da kandiduje neki program. A pošto toga nema, onda stvarno je sramota da izgubiš od ovakvih ljudi. Pa ovo je, svo poštovanje svakog, ovo je šala komika. Ne znam kako drugačije ovo da nazove. I stvarno ako izgubimo od ovakve opozicije, pa onda nešto, mislim da onda ovo ozbiljan problem u društvu, ali... U redu, okej, okay. Mislim, građani imaju pravo da biraju i kapa dole, mislim, i problem, ruka ruci. Gradski menadžer Gora Vesić je najavio eventualnu promenu statuta. Neće se menjati statut. Da. A eto, već gospodin Balša Božović, odbornik Demokratske stranke, rekao da to stvari strah od poraza, da Srpska napredna stranka ima paniku od poraza i da se zato... I tu treba da budemo iskreni, nije trebalo da se to uopšte pokreće i neće se menjati. Eto, to mogu samo znači, to je definitivno da. Tako. To se ipak ne radi kada je izborna godina. Evo, ja bih... Posle izbora, o tom potom. E, kada govorimo o medijima, dotakli smo se malo pre kako su se oni ponašali kada su bili na vlasti. Kod nas ne postoji medij. I ti i ja smo bili u toj priči, tada radili smo, znamo šta su, kako su gledala izveštavanja njihova i kako nigde nije se moglo čuti, dakle, šta se dešavalo na konferencijama za štampu Srpske napredne stranke, dakle, oni su samo izveštavali sa svojih konferencija. E sad, ukoliko bi oni došli na vlast, bila bi ista situacija, da mi ljudima, možda još i gore. Da mi ljudima objasnimo kako to izgledalo. Znači, dugo godina sam ja, ono što se kaže, bio, neki su mi čak ljudi i govorili da emisija koju sam ja vodio na Radio Fokusu tada, da je to bilo kao ono Radio Saigon u okupiranom Vijetnamu, otprilike. Znači, to je bila jedna jedina medijska stanica, znači nemo kažem kuće, jer to je bilo s pomoć štapa i kanapa, koja je govorila nešto protiv te vlasti, ono su kritikovala tu vlast. Taj program od 3 sata na tom radiju je bio, ja mislim, najslušaniji program u istoriji ove države. Znači, to su ljudi slušali, ja se dobro sećam... To je jedini izlaz negde u toj situaciji. Pa ne, zato što ljudi mogli da se jave i da kažu šta misle. To su ljudi slušali, meni su ovako pričali, da su na gradilištu, pa neko odvrne do daske, pa celo gradilište sluša, pa ne, znači u automobilu, u poslastičarnici, svuda su zaista bilo slušano. Zašto? Ljudi su bili žedni nečega drugog da čuju. Znači, to što su oni sprovodili tada u medijima, to ja mislim da u vreme Staljina nije bila takva cenzura kao što su to oni tada. I maltretiranje novinara. To da ne pričam, znači. Na zadatku. E sad, danas vi ovo što imate suštinski, ja inače sam veliki protivnik te teze, to meni je ona svinjarija najobičnija kao nezavisni mediji. To su gluposti, to je izmišljeno da bi baš oni društveno-politički mediji
koji podržavaju recimo ovu liberalnu neku struju, tu Soroševsku, da bi zapravo oni pod plaštom te nezavisnosti suštinski svoje političke ideje promovisali. Znači, imamo se lažemo, nezavisno novinarstvo ne postoji. Ne postoji. Znači, niti novinar, ne možete biti nezavisni od svog mišljenja, imate vaše mišljenje. Drugo je da li postoje profesionalni mediji. E sad, ti kao profesionalac, ti misliš šta hoćeš, ali ti od svakog sagovornika kad praviš reportažu, prenesi ono što je on rekao i napravi prilog. To je sasvim pošteno i sasvim korektno. A nema u svetu medija koji ne navija negde za nekog. Pa ne možete biti nezavisni ako ste mediji nečije vlade. Ipak zavisite od te vlade. Ne možete biti nezavisni mediji ako imate svog gazdu koji kaže vam čekajte, ja hoću da se nešto objavi. Pa nisi onda nezavisni, ali gazda ipak kaže, ima interes neki svoj poslovni, hoće da nešto objavite. Dakle, to su gluposti. Imate samo medije koji manji ili više navijaju za neku stranu, pa tako vam je to i u politici. Što se tiče današnje te medijske slike, vi imate na ovoj strani, to je liberalno, to je čak gore od najgorih partijskih biltena. Vi imate novine, nedeljne, ja inače sve čitam to, koje su od korice do korice, posvećene Aleksandru Vučiću. I sad je pričate o slobodnom novinarstvu, kao nema slobodnog novinarstva, imate čitavu novinu od korice do korice posvećenu Aleksandru Vučiću. Da ne pričam na televiziji, mislim, to je strašno gledati nekad. Tako da... Pa da, onda sad koalicija demokratske stranke... Ali sad pazite, znači, mi smo, tada je to bio jedan jedini radio i kasnije negde 2011. Na 2012, znači već sam kraj njihove vlasti, se pojavila produkcija Svet Plus, znači ne televizija, nego produkcija Svet Plus koja je bila na trećem kanalu Koperniku, sve gde ste vi bili i gde smo zajedno radili i to je nekih 5-6 sati dnevno bilo. To je bilo vrlo hrabro u tom. A to je bilo kako pa izbacivali su nas sa konferencije za štampu i pretili kasnije, ukoliko oni dođu na vlast ponovo. Pogledajte vi što danas. Da će nas rušiti, je li tako? Vi danas imate Radio televiziju Srbije koja je apsolutno jedna televizija suprotstavljena sadašnjim vlastima. Voditeljke koje tamo vode emisije su apsolutno opoziciono nastrojene. Vi kad idete tamo u emisiju na RTS-u obično zovu 3:1, da bude čak voditeljka četvrta 4:1, to bude... Čemu pričam tu? Pa i onda Demokratska stranka sada i Nova stranka upućuju RTS-u. Pa nemojte mi reći da su prva televizija, da je prva televizija ili recimo... Kažu da su malo zastupljeni i da su predstavnici Srpske napredne stranke najzastupljeniji. Gde? Na RTS-u? Govorimo pa zamislite, ali čekajte, mi ovdje govorimo o nekim proporcijama, ta Srpska napredna stranka osvojila 50%. Osvojila 50%. Ako ćemo da gledamo po nekoj proporciji, pa mi smo malo zastupljeni, smo ipak osvojili nekih 50% glasova. A oni su daleko više zastupljeni. Pa kažem, kad odete u bilo koju polemičku emisiju, to je 3:1 najčešće. A da ne pričamo, znači imate prvu televiziju koja ni malo ni naklonjena Srpskoj naprednoj stranci. O N1 da ne pričam, mislim, to vam je valjda jasno. Al Jazeera, pa ne znam, od Nedeljnika, recimo, govorim o pisanim medijima, Vreme, NIN, Nedeljnik, onda onaj, kako se zove, Novi magazin, Tabloid, koji ide na dve nedelje, čini mi se da on izlazi. Dnevni listovi. Danas, Blic, Kurir, ne razumijem, a kako je to bilo njihovo vreme? Pa gde ste mogli da date neki intervju i da kažete nešto u njihovo vreme? Koliko se ja sećam, nigde. Pa nigde. I sad oni pričaju, ne znam, medijskoj torturi. Pritom, setite se, veoma, ovo ljudi moraju da znaju. Oni su se zalagali da država napusti medije i da izađe iz vlasništva medija. Čak je Saša Janković u svom izveštaju 2009. godine pisao da mediji nisu slobodni zato što se nije do kraja sprovela privatizacija u medijima. Onog momenta kada je nova vlast došla, kada je sprovela to i kada se država povukla iz svih medija, sad ide kritika toga. Pa eto, kaže, to nije smelo da se dogodi, morali su da ostanu, ne znam, javni servis i ovo ono. I sad Saša Janković kritikuje sam sebe. Pa kaže, eto, to je strašno da nije ostao nijedan medij u državnom vlasništvu. Ne razumijem zašto, pa vidite na tržište pa se borite. Što bi država to finansirala? I da nam onda kažete da vi kontrolišete preko opštine, preko ne znam čega, ne kontrolišemo ništa, izvolite, to je sad privatno, pa idite, žalite se privatno vlasniku televizije zašto nešto on hoće ili neće. Mislim, pazite, naravno, postoji neki kodeks šta smete da puštate, šta ne smete i tako dalje. Vlasnik privatne televizije, može čovjek da zove ko hoće on u svoju televiziju, pa on želi da zaradi. Možda uopšte nema politički program, možda mu dovodi nešto drugo, donosi profit. I želi da zaradi, a ne da sluša vas i da sluša vaše polemike ako mu to ne donosi nikakav profit, pa ne razumem. I objektivno gledano, najmanju gledanost imaju političke emisije, to je činjenica. Najmanju gledanost. Najviše gledanost, nažalost, ima reality, što je meni nejasno što je tako,
I jesam negde da pristali se da se uvede neki red da ne može reality pre 11 uveče se pušta i tako dalje. To možemo da razgovaramo. Ali vi kad pogledate portale što čitate, internet i to, najmanje se čita politika, ubedljivo se najviše čita, nažalost, ili Crna hronika, ili se čita reality i sport. Znači, to je ono što ljudi, što, i zabava, znači, to je ono što ljudi vole da gledaju, čitaju. Da li se to meni dopada? Ne, ne dopada, mislim, ja sam uvijek pristalica da društvo bude što bolje informisanije, da ljudi imaju neka razmišljanja, da razvijaju neku svoju svest, polemiku i tako dalje, ali šta da radim, ja ne mogu ljude da menjam, mislim, ljudi to vole da gledaju, pa to je ništa. Evo za kraj imam samo još jedno pitanje, kakav život očekuješ u Beogradu, koliko Srpska napredna stranka dođe do vas? Evo, ti si Beograđanin i toliko dugo si tu i... Pa kakav život? Život prepun borbe za bolji Beograd. I, znate, mislim da je gospodin Folić, kao gradski arhitekta, rekao jednu veoma važnu stvar koju mi moramo da nam to bude jasno. Beograd će se rekonstruisati, graditi, zidati narednih 10 godina. Znači, sve ovo što smo imali prošle godine, iskopavanja, prekopavanja Slavije i tako dalje, to ćemo imati sledeće godine, odnosno ove godine zapravo u Kneza Miloš ulici. Mnogi centralne beogradske ulice će takođe to sve doživljavati, Džordža Vašingtona, pretpostavljam, i tako dalje. Jednostavno... I da te mistifikujemo taj Beograd na vodi, on će zaista da postoji. Pa eno, idite sa Gazele, ja sam baš gledao juče, pošto svaki dan prolazim, baš sam bacio pogled, znači ono tamo što je bilo sve očišćeno ispod Gazele, znači ne govorimo tamo je deo ka Brankovom mostu, nego baš ispod Gazele. Već su se prvi temelji udarili, ide to, zaista napreduje i to će biti jedan fantastičan, respektabilni deo grada. Čujem i čitam da već od proleća bi mogli prvi stanovnici da se usele u svoje stanove. Znate kako, meni je to bilo najzanimljivije, bila jedna polemika na jednom od naših skupštinskih odbora i član Srpske radikalne stranke, mislim da je bio gospodin Momčilo Mandić, i on je ovako kao naš stvarno veliki protivnik, on ne voli nikakvu Srpsku naprednu stranku i to, onda rekujemo iz opozicije, a onako Bosanac, pa onako malo Srbin iz Bosne zapravo, pa onako priča, kaže, kaže, ja mam bolan, ljudi, da li ste vi, kaže, bolan, normalni? Pa ja živim, ba, kaže, tamo do tog Beograda ne vodi. Pa meni je jako lijepo da odmah prošetam, kako mora biti neko protiv toga? A mi smo stvarno onako se valjali od smeha, međutim, on je njima stvarno stavio da stavi do zanja. Da li ste normalni? Zašto se... Stvarno jako lepo izgleda. Pa, videli ste na što je to ličilo u vreme Demokratske stranke i uopšte godinama, decenijama, to je bilo leglo pacova, zmija, žaba, prostitutki iz Picinog parka. Pa jeste, to je tako bilo. Ja sam radila reportažu. Upravo to. Znači, neko je to promenio, pokušao napravi da bude elitni deo grada i nekom tu smetam. Ja ne razumijem. Očigledno ti ljudi vole da žive u nezapuštenim vagonima, u potopljenim brodovima, sa onim ljudima sa dna neke društvene lestvice koji su makroji ili već tak kriminalci neki. Ja ne znam ko. Pazite, to je strašno bilo zato što tamo su generacije i generacije đaka išlo u školu Isidora Sekulić, gde su svašta mogli da vide. To je jezivo bilo gledati. Mislim, ovo sad kad pričamo nekome smešno, to je, kogod je prošao i znao taj deo grada, zna koliko je to jezivo. I sad neko to ulepšava, pravi, renovira one fasade, nekom to smeta. Ja ne razumem, ali šta da radite? Imamo očigledno protiv sebe opoziciju koju bi svaka vlast poželela, a meni mora priznam žao zbog toga. Zato što ja bih volao da imamo opoziciju koja će i ovaj neki program da kandiduje i s kojom ćete moći da oko nečega polemišete sa ovima, pravo da vam kažem, nema čovjek šta da polemiša. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večera sa mnom, vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.